Dalila i car su sinoć bili gosti na Pink televiziji u emisiji Narod pita koju je vodio Milan Milošević. Tokom burnog programa došlo je do teških reči, ali svima sada definitivno jasno da je stavljena tačka na ovaj ljubavni odnos. Dalilu pljuju samo žene i ove koje se uključuju u emisiju su žene. Filipe, zašto se nisi pojavio u prvoj emisiji kada si tolika muškačina? Upitala je gledateljka. Nisam hteo, moglo mi se. Mi smo bili u vezi, a ja nisam znao da je ona uzela novac od podrške. Najgore što se uopšte smuvao s njom, pričao je car. Dalila, da li poznaješ ljude od kojih si uzela novac? Upitala je gledateljka. Ne, mene su nazvali i rekli su ih da ih zovem ako mi bilo šta treba. Ona mi je poslala, ja nisam ni znala koliko je, rekla je Dalila. Još pazi, meni ne kaže, prikrije to, a to je zajednička podrška, rekao je car. Nećemo da se raspravljamo oko 1000 eura, upravo će Filipu biti vraćeno, jer mene niko neće da urniše, rekla je Dalila i izvadila novac.